Pozdrav ljudi, kako ste mi ljudi? Šta mi radite ljudi? Evo me u novom videu, malo šetnica, pogledajte zelenilo se još malo vidi. Tako da eto ljudi moji, uživajte mi, želim vam svako dobro naravno. Sada je dobro, danas je bilo 24 stupnja, mislim da će sutra tako biti i onda već od utorka. Mislim opet kiša i tako, nema veze. Nek pada, šta sada, treba biti kiše, ponekad, nadam se da se neću prehladiti, samo nešto šmrže, ne znam zašto, pogledajte zeleno, samo se nadam, to sam htio reći da se neću prehladiti. I eto, šta drugo da vam kažem ljudi moji, eto, lijep je dan, još, ali ranije zato pada noć, tako da eto, ljudi moji, sve vas voli, vaš prijatelj Miro. Eto, dragi Bog čuva, majka Božja, vas, vašu obitelj. Pa ćemo se družiti, ljudi moji, možda sutra već. Možda još bude danas koji video, a do tada je pozdrav, želim vam još prijeti Miro. Hvala vam na 1000 subova, stvarno vam puno hvala od srca. Pozdrav ljudi, pa se vidimo.